Sanja Belović je ovoga jutra ima svoju priču iz serijala Majstorije. U par minuta pokazat će vam kako da zaštitite svoju kožu od niskih temperatura. Sanja? Tako je, Sanja, imali smo vetar, imali smo sneg, imali smo kišu, imali smo sva tri godišnje doba i baš zato i ovoga jutra pričamo o tome kako možemo da se rešimo suve kože, šta je to što može doktorka da nam kaže ovoga jutra. Sa nama doktorka Kristina Davidović, dobro jutro. Vi ste prvi i jedini internacionalni edukator. Dobro jutro, dobro jutro, poštovanje. Pa eto, posle nekih 15 godina bavljenja ovom estetskom medicinom i anti-agingom, imamo čast da samo nas par doktora sa cijelog Balkana budu internacionalni edukatori za estetsku i anti-aging proceduru za različite brendove. I to nam daje neki kredibilitet da možemo da edukujemo naše mlade doktore i da mi predajemo svugde po svetu. Koliko je bitno da se neko ko se bavi našim licem zapravo bude lekar? Da ne bude bilo ko, da ne bude kozmetičar, da to radi neko ko je zaista stručan. To je najbitnija stvar. Dakle, po našem zakonu, estetskom i anti-aging medicinom mogu da se bave samo doktori medicine i stomatologije i ukoliko govorimo isključivo o kvalitetu kože, bolestima kože, onda je to specijalizacija iz dermatologije. Ukoliko je to širi spektar estetskih i anti-aging procedura, onda je to holistički pristup i holistički pristup celoj medicini. Jako je važno da posle kad se napravi neki karambol ne morate da ispravljate, onda to zaista bude veliki problem posle toga. Da, najbitnije je da neke lekarske komplikacije se dešavaju svakodnevno, bukvalno vi možete posle pedikire imati ozbiljne komplikacije. Najbitnije je da doktor koji radi proceduru zna da reši komplikacije koje se neminovno dešavaju, a to zaista ne znaju da rade frizeri, kozmetičari i slično. Znači, komplikacije koje mogu biti ozbiljne može da reši samo doktor. Samo lekar, to nam je bitno da kažemo ovoga jutra. Sad hoću da nam pokažete ti delovi suve kože koje nastaju. Gde se najpre pojavljuju na lice, kako možemo da sprečimo njih i da li su oni odgovorni za naše bore koje se javljaju? Suva koža je genetski nasleđuje se. Znači, imamo sreću da se rodimo ili sa suvom kožom ili sa masnom kožom, neko nasledi kuću na moru, neko nasledi suvu kožu. Tako da suva koža ima predispozicije za brži nastanak i rani nastanak bora. I to su uglavnom mimične bore, tamo gde se koža češće presavija. Znači, to su regije oko očiju, gde se osoba najviše smeje, regija između obrva i regija čela, kao i regija oko usana, gde je mišić oko usana najaktivniji. Znači, kod suve kože, to su prvi regioni koji stradaju, pa već možda sa 18 i 20 godine, kada neko ima presuvu kožu i tu koža trpi jake pritiske. I zato u tim regionima, predelimo oko očiju, čela i oko usana, uvek moramo da koristimo kreme koje će našu kožu vlažiti i omogućavati da sve te spoljašnje uticaje i naše velike mimike, pogotovo kod nas koji mnogo pričamo, da održava vlažno, da ne dođe dođe do stvaranja novih bora. Doktorka, kada se kreće sa prvim kremama? Neko tek krene da ih posle 30 stavlja, ali evo vi sada kažete već od 18 se pojavljuju te neke prve bore kao posledica suve kože. Već sa 18, 19 godina, čak imamo i devojčice koje sa 16 godina dovedu ih roditelji gde se pojavljaju prve bore usled neprospavanih noći, mnogo treniranja, manjeg unosa vode, nespavanje i slično. To sve utiče da se bore pojave na licu, a onda kad se već bore pojave ne možemo ništa drugo da uradimo nego možemo samo da ih popravljamo. Poenta je da ljudi shvate da je prevencija najbolja medicina u svim granama medicine, pa tako i estetskoj i anti-aging medicini. Sad ono što želim da nam kažete, sad ste bili u Parizu na velikom svetskom IMCAS kongresu, bili ste predavač, predstavljali ste našu zemlju i još jednom kažem, vi ste jedini licencirani, znači edukator, predavač. Koliko je bitno unošenje vode? Šta kažete? Kongres je bio fantastičan. Bilo mi jako drago da mogu da predstavljam Srbiju na takvom nekom kongresu sa dva predavanja. Kažem sa kolegama iz Srbije, nekolicina nas koji smo takođe internacionalni predavači. I na takvom jednom kongresu možemo da razmenimo iskustva sa najvećim svetskim imenima u estetskoj medicini. Voda je osnovna jedinica građe našeg tela. Imamo čak između 70 i 80% vode i u telu, pogotovo u mozgu. Nadoknada tečnosti na dnevnom nivou između 2 do 3 litre je obavezna ukoliko želimo da održimo i mladost i lepotu.
To znači bilo kakve tečnosti, vode, kafe, čaja ili isključivo vode? Isključivo vode. Dakle, ukoliko volimo da pijemo i donosimo čajeve, onda bi to trebalo da bude dodatna količina preko vode. Znači, čista voda bi trebalo biti minimum 2 litre, sve preko toga je u redu da budu čajevi, nezaslađeni, sokovi i sl. Čućemo još mnogo toga u maju, kada dolaze svetski najpoznatiji predavači i kod nas, u Srbiju. Jel' tako? Eto, mi volimo RTS i ovo je možda prva najava za naš najveći drugi internacionalni kongres, najveći kongres u cijeloj jugoistočnoj Evropi, kada nam bukvalno dolaze najbolji predavači iz sveta, svi najbolji predavači koji su bili na Parizu dolaze sada i kod nas. Čućemo i njih, ali ste čuli najbitnije stvari doktorke Kristine, da je voda najneophodnija do 2 litre tečnosti, ali u to ne spada kafa i čaj kao što smo svi mislili. Sanja? Hvala ti, Sanja.